Slikarka iz Valjeva Ida Novosel je pre 6 godina na konkursu u jednoj beogradskoj galeriji na temu crteža osvojila 3. međunarodnu nagradu, posle koje je imala izložbu svojih radova na Svetom Stefanu, gde je se ukazala prilika za saradnju sa galeristom iz Amerike. Sećam se, nacrtala sam bika jednog i devojku, lik onako osenčan devojke, dobila sam međunarodnu nagradu 3. I to je, nagrada je bila tipa da na Svetom Stefanu, kod Sveti Stefan, da se ima izložba. Šta je znam, Italijani su bili kupci tih slika koje sam izlagala i onda među tim ljudima bilo je zainteresovanih, tako da sam tu upoznala galeristu iz Amerike, našeg porekla, koji je mene angažovao i mi sarađujemo. Mislim, ja sam aktivno 5 godina za njega radila, sad povremeno, zato što radim i ovako druge stvari. I posljednja serija, da tako kažem, bilo je raznih tema naručenih u zavisnosti od američkog tržišta. I posljednja tema je bila, znači, kućni ljubimci. Znači, ljudi koji su sve pse želi da ovekoveče negde, jel tako, i da ih zapamte onako kako ih vole. Pored portreta kućnih ljubimaca, bilo je i drugih narudžbina slika uglavnom tematskog karaktera, poput slika za barove, hotele, a bilo je i mnoštvo slika na temu indijske kulture. Različite teme. U jednom periodu sam radila za horse day-eve, znači konje sam slikala, pa je to bilo na takmičenjima tamo izloženo u prostoru, imam te fotografije. Mislim, mnogo je zabavno, zato što pored onih trkačkih staza stoje veliki beli pultovi sa crtežima konja i to je jako lepo. Slikala sam Indijance, zato što, mislim, jednostavno stranci i tu manjinu, da kažem, nažalost, turisti, jako posećuju njihova naselja i vrlo česti su ne sajmovi njihove kulture, ali tako se može reći. U Americi to jako forsira, tako da sam imala tu temu. Znači, Indijanci sa konjima, bez konja, u borbi, u svojim selima, znači, one indijanske šatore. Mislim, to je predivno. I sad, ja mislim da je mnogo lepa stvar kad se čovjek bavi umetnošću i u širem dijapazonu i onda, ne znam, mene kad bi neko sa sreo na ulici pitao, mislim, šta radiš, ja stvarno ne bih znala da odgovorim, zato što zavisi se od teme u kojoj sam. U septembru je u planu izložba slika u galeriji na Dedinju. O svojim radovima kaže da su pozitivni i da predstavljaju na neki način njena očekivanja. Pozvana sam, znači, da imamo zajedničku izložbu sa članovima slikarskog udruženja u Beogradu na Dedinju. Znači, u bolnici Dedinje ima ogromna galerija, mnogo lepa. Tako da u septembru očekujem, sad ovih dana treba da znam tačan datum, pa eto, spremam slike za tu priču. Ima veliku dubinu, ne bih sada vam pokazujem, mislim, pokazat ćemo kad se uramen, tako da ih doteram do kraja, ali baš sam noćas gledala. Imaju neku dubinu, ali ne nemira, nego možda nečega što očekujem da dobro prođe, na primjer. Meni deluje pozitivno i kako god ih pogledaš, svaki put drugačije nešto. Mislim, vidiš, tako da meni će biti ovo zabavno, ja mislim, i drugima.